Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši Gledate balkanske prevare. Dok prolazimo Roman i ja prelepim bečkim ulicama, još uvek ne možemo, a da ne izbacimo iz glave, slučaj Sanje G, koja nam se obratila za pomoć. U čem problema i što slučilось? Ostavajte se s nami u sljedećem epizodi. Ja sam vaš istražitelj Goran Stojićević. Ja sam vaš detektiv Roma Podgurši. Kažemo ovi za ovo, ono smo uraditi. Zdravo. Dobro. Zdravo. Ćao. Sanja mi ime. Sanja, jel? Da. Dobro. Došla sam kod vas, radi jedan problem. Dobro. Imam u porodici i htjela bi eto da mi, ako vi možete da mi pomognete u tome, daj se da mislim da je muž var. Znači ne muž, nego živim s njim. Dobro. Znači imamo dete zajedno od 6 godina. Da. Recite mi, dobro, Romane, ti uzmi podatke, imate li neki dokument, molim vas? Imam. Možemo da dobijemo, pošto je to... Možete, naravno. Sanja Ž, 28 godina, po zanimanju medicinska sestra, obratila nam se za pomoć zbog sumnje da joj je suprug neveran i da zapostavlja nju i dete. Izvolite. Živim ovdje sam ga u Beču upoznala. Aha. Ja sam ovdje rođena. Jeste rođeni ovdje? Da, jeste, ovdje sam rođena. Da, zato što nisam video, da. Imate austrijski pasoš, jel? Da, naravno. I, kako da vam objasnim? Jednostavno, ono, počeo da, ja mislim da me vara. Dobro, da. Ili da ga više ne interesujem, ili da je samo radi koristan zajedno. Je li to ženska sueta ili... Jedno i drugo. Ili... Oboje, znači... Neku intuicija. Nekako je vas vuče na to da pomislite... Pa mislim, ili hoće da iskoristi, a mislim... Da. Ne znam. Znači, može bude da ima neko drugo, a može i da bude da samo odkoristi sa mnom. Naravno. Ne mogu da vam objasnim. Da. Imam tako neki osjećaj, tako je. A kakav odnos imate sa njim? Jer se ne svađate? Prije smo se svađali i to je bio dobar znak, tako rečeno, kao u svakoj vezi da se svađa neko. Kada pre? Pa ima godinu, dve. Kad počne? Pre godinu, dve godine. Pa tako, pre jednu godinu, dve godine tako počelo. Da, to vas Roman pita, da. Da se više ne svađamo, da jednostavno, da mu sve jedno, eto. Da mu sve sve jedno, eto. A kako se ponaša prema detetu? Pa eto, kažem, zaboravljao je da ide po njega u vrtić kad se mi dogovaramo kao, ili ja kad ne radim... Zaboravljao da ide po dete? Da ide po dete. Vrtić nas zove, dete nije uzeto i tako da se... Da zove vrtić? Da. Pa, da, vrlo neprijazno. Da. A to je mali, da. Da. Sladak je mali, koliko ima? Da, sad ima 6 godine, u septembru punih 7. A, komu je Vasilije, da. Da. Koliko ima godine da vi nije zajedno? Ja i on. Da. Mi jesmo zajedno, ali... A koliko godina, da? Koliko godina? Pa kad se mali rodi. Aha, znači 6 godina. I više, malo jače od 6 godina. I ovaj problem je znači u zadnje 2 godine? U zadnje godinu, dve, tako nešto. U roku ove godine je ono počelo naglom da bude tako. Mogu da pitam, jel osjetić, ti voliš njega još? Pa, naravno. Očiti zajedno da ne bi onda došla kod vas, da ne bi ga volila. Da. Eto, htjela bi da znam, da saznam šta se dešava, šta je problem u tome. Romane, znači potrebno je da stan bude prazan, je li tako? Da. Pa, onda ćemo da vidimo kada je stan prazan. Vidite, čak sam sve rasplakana, ono, razbolila sam se, ne znam šta da uradim. Znači, to je strašno. A gdje radite? On radi na Bauštelu. Na Bauštelu? Da. Od kad do kad? Pa eto, prije je radio samo od 7-8 sati do 4-5.
zadnje vrijeme možda stiže i 9, i 10, i 11 sati, znači, znači, nešto se dešava. Da. Jednostavno nešto se dešava, ne znam šta se dešava. Šta je u subotu, u nedjelju? Kako i prođe? Tada se dešava da mora, kao da ide na baštelu, još nešto da završi, privatno, ja mislim, da ono. Ne radi baš to, možda izuzetno ako rade ovaj, hitne neke intervencije, ali... Ja mogu da vam kažem to što on meni kaže, zato sam da, došla kod vas. Da, pa naravno, naravno. Pretpostavljam da gledate emisiju, zato ste i zvali angažovali vas. Naravno, naravno. Jako smo u Beču vas gledali. Da, da, hvala vam. I moja Keva nekako rekla, ali ona kao, pa što ne ideš kod njih i tako, da sam sigla do vas. A imate kuće problem sa parami, sa... Ne, nikako. Ja dobro zarađujem, on dobro zarađuje. Da. Znači, nikakvim nemam. Što se tiče parama, nikakvim nemam. Subotu, nedjelju rade, znači... Da. Znači, nije problem sa parama. I to ponekad radi. Znači, on ne može sada u petak da mi kaže, radim sutra. Nego jednostavno, u subotu ustaje ujutru, i kad ga pitate gdje, mi kaže, moram da radim. A ja još pre toga, noć pre toga, u petak ga pitam uveče, jel radiš sutra? On kaže, ne, ne radi. Pa znači ono uopšte nema vremena ove zemlje? Ono, vratno to u kratko vreme se dešava da se dogovori nekako. Eto i... Ili mu to iskrsne u posljednjem trenutku, ta kombinacija, u stvari, vikend kombinacija. Pa, vaš je ovaj... I baš ono, kad njega zove, kad zove moje prijateljice, samo jedno njih da zovem, nisu dosta. To sam isto primetila, to mi je nešto čudno. Da, da. Znači, reci mi konkretno da li znaš, kada stan će biti prazan? Ja znam, imaš tu informaciju. Pa, imam, pa to je najveći problem. On mi tek kaže, ujutro idem. Ja ne znam da li on, kad ide, gde radi, da. Kad radi. Ja u zadnje vrijeme ništa od toga ne znam. Znači, on to sve sakrije od mene. Samo kad vi ono, radite? Uzme jaknu, ja idem. Kad vi radite? Ja radim od ujutro. Od znači, jutro, od 7 sati do uveče. I do uveče. Do uveče idemo da po dete, ako on uvek zaboravi ili ne ide po njega, i onda idem kod moje majke. I od majke onda nekada, dešava se da mali kad radim ujutru rano spava kod mame, ako ne, to onda ide sa mnom kuće, ali kasno se dešava. Još kasno idemo kući, njega nema. Da, da. I samo jednostavno uvuče se u stanu, to tiho, polako. Da. Da, mi mora, mi mora da znam tačno kad mi možemo da uđemo u stan. Da. Pa, znaš šta ćemo da radimo? Pa, eto, oko, pa ja mogu da sebi uzem slobodno na vreme. Da bi bilo da su. I kad je on, onda ode, pa jedno, sad, dva da namestite kameru u stan. Da, da. Ali može. Vidjet ću sutra da nešto uradim. Kontaktiraj onda, da. On tako onako ode iz strana non stop. E, hvala vam. I drago mi je problema. Da će... U nadam slučaju, se u stvari, Sanja, tako reci, rečeno. Reci ti izvoli. Ja sam nadam se u stvari da će mi pomogati, ako možete. Da. Jer meni to ono, stoji na srcu. Znam, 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 znam. Znači, i to. A, ništa. Mogu da pitam, Andrej? Andrej, to mi sin. Aha, sin. Da. Da, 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 da. Ovaj, lepo ime, ovaj, ništa, Sanja, u svakom slučaju hvala ti. Hvala vama. Pa, ako bude zašto hvala, ovaj, zahvalit ćeš nam. Okej, okay. Hvala. Nakon briefinga, Sanja je morala da ode do svoje majke u Graz, zbog njenog teškog zdravstvenog stanja. Ivica Hadžimarković, 30 godina, na privremenom radu u Beču, osumnjičen da vara svoju suprugu Sanju. Ništa, Romane, ovaj, da kažemo i Pixi, našem snimatelju, da čekamo... Kako se detektivka zove, naša Petrović Irena? Petrović. Da, da, Petrović Irena. Irena. Pa, ovaj, da je objasnimo čemu se radi u stvari. Evo, evo. Stiže. A, da, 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 to je. Ti ćeš
možda pomoći na par slučajeva koje imamo da rešimo. Da, znaš šta, vrlo je komplikovana. Jedna priča je sa tom Sanjom, gde on ima dete isto. Eto, to je ukratko onako. Idemo na kafu, pa krećemo u akciju. Ajde. Sa detektivima i sa celom ekipom. Mi smo uspeli da ugradimo kamere, oko čega nam je pomogla detektivka Irena, zajedno sa Romanom Podgušijem iz Moskve. Prvi dan praćenja. Irena, dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste? Dobro s nama. Jel se naspala? Pa i ne, ja nisam baš ništa. Nisam? Mogla bi bolje da... Joj. Ti još malo ne posao, ti ideš da kreniš. Znam, mama će kasnije. Evo sad ću, daj mi samo jako da obučem. Već prvog dana primetili smo da se nešto čudno dešava u stanu. Ja ću joj košuljem ispeglati za večeras da mi spremati. Izlazi večeras. Ja. Ne prvo? Sanja nam nije pomenula da tu žive još dve žene, a jedna od njih je trudna. Da li ona uopšte zna za ovo? Kako je mami? Dok ne radiš. Dobro, da? Tebe zanima, ne? Ti pitam što? Dobro. Zanima tebe možda pa rada. Znači, dogovorili smo se opću košulju i ljubav velice ne pantalone mi spriješ. Za večeras. Okej. Okay. Spremno. Pošto ja se vam mogu žuri, znači bi ostati u sala. Čujete da im je naredio da mu opeglaju košulje? Bože dragi, moramo odmah da pozovemo Sanju i da vidimo o čemu se radi. Da li je moguće da je Sanja prosto zaboravila da nam kaže za sve ovo? Odlučili smo da je najbolje da je iskreno pitamo. Na naše veliko iznenađenje, Sanja se sama čudila zašto je to pitamo, kad je na briefingu rekla da Ivan ima još dve žene i da svi oni žive zajedno, kao u hipi komuni ili već saraju. Svašta. Tog istog dana naš detektiv je pratio Ivana. Vidimo ga kako se sastaje sa jednom devojkom. Izgleda da je vodi u jedan prelepi restoran u Švegler Strase u 15. becirku. Naš detektiv je ušao za njima i mogao je izbliza da snimi šta se tamo dešavalo. Odmah je primetio da su Ivan i ova devojka jako zaljubljeni. Pogledajte ih samo. Ovaj dečko nije normalan. Ima tri žene, a i ljubavnicu. Da mu nije malo previše. Evo ustaje i ide do toaleta. Verovatno ga zovu žene. O Bože, nemam reči na sve ovo. Alo? Pa gde si ti? Opet u nekoj župi. Doći ću kasnije. Pa si bio u kofer da kupiš ono što mi treba? Kupit ću detetu sve što treba, znači ne mogu, alo? Pa zato što, šta ćeš da jedeš, šta da ti spremimo? Ja da idem. Dobro. Iću neka iću. Alo. Pa što te nema?
Pa rekao sam za pola sata, rekao sam za pola sata. Sačekajte, sačekajte, znači sačekajte. Dobro. Dobro. Važi. Nakon ručka u restoranu, njih dvoje odlaze u šetnju gradom. Evo čak gledaju i venčanice. Ovo je strašno. Za to vreme u stanu, pogledajte šta se dešava. One peglaju i gledaju Sulejmana. Mogli bi da gledaju i neku drugu, edukativniju seriju, a ne baš ovu. Malo su se previše uživele u celu priču. Zamišljaju obe kao da su hurem. Pa kad sam skita. Ništa drugo i ne da. I sam naređuje šta treba da radim. Još se mi je uvijek, da moram možući. Ja, predivan je. Baš je pravi muškarac. Alo, dobroveče, šta se radi ovde? Dobroveče. Pa Boga mi lepo. Se sad stiže kući, gospodine. Pa sada? Što ste možda ranije da dođe, bili? Pa znaš ti, da. Pa ja i znaš da je ona trudna i znaš da treba da spavamo. Vidimo Ivicu kasnije kako se vraća kući. Pogledajte ga samo. Pravi kabadahija. Strašno šta su neke žene u stanju da trpe. A kad pogledaš, zbog čega? Zbog turske serije. Ne, ništa, čekali smo da ti dođeš, da ti počistiš u radiš. Pogledajte kako je stan malo neuradan. Na što liči? Na što liči ne zovete celo vreme? Znate se na termin? Da. Znate koji posao radi? Ko vas finanser? Ko plaća se ovom? Radite vas za nešto? Ne, ne, ne. Ajde, tebe zvati, ti si trudna. Ti? Šta ti? Ti po cijelu dan čitaš te knjige i gledaš o ne? Ne, Sulemano, ne. Glupost na tebe. Ako joj ne dozvoljava da radim? Sa te pitva nešto? Tišina, ne. Bre. Tišina, reč da ti nisam čuo. Sunce, da Ti, sutra ima na bauštelu sa mnom da ideš. Da radiš, jasno? Da. Da malo Gazi. Protegliš kičmu, da vidiš kako je na bauštelu. Ne, mi kući imamo ništa da radimo. Ručak te kuva, opeglano, očišćeno, sve. E, može vi da radite, a ja da vam kuvam ručak, da vam perem sudovi te stvari, može? Pusti me da idem, ja ću da idem da radim. Pa rekao da ja neću da radim. Tišina bre, ništa nisam pitao. Gde su mi košulje, da vidim kako se opelila te košulje. Samo znaš da pričaš, ne znaš šta da radiš. Širiš noge. I na što liči? Na što liči me? Na što liči me? Na što liči? Na što liči? Po vama ima da pekaš. Pa šta ovde nije dobro? Ništa nije dobro. Ovo nekao da se kraviš ovako. Mi ti sunce, da ti je sunce. Nemoj da plačeš, pusti ga. Nemoj, pusti ga. Jel vidiš šta si uradio? Šta je, plać***? Šta je? Šta je? Umela si da širiš noge, dobro, šta onda? Dobro, pusti je sada. Svađi se sa mnom. Ajde, da svađam kad počnem da bijem. Jel skitaš opet? Ne. Ili ostaješ kući? Ostajem kući, ali bi to trebalo tebe da zanima nešto, ili? Da. Šta to? Šta tebi nije jasno? Pa zato što dolaziš u ova doba. A rekao si da hoćeš da skitaš. I ne znam tvoj zašto ti tegam uopšte ovu košulju. Ja, i tvoj problem, mili moj? Zato što nije naš, dobro. Ovo je sve naš problem. Nije dobro, ponovo peglaj. Kad kaže nešto, tako mora da bude. Koji mi je spavaće sobi te objasnim nešto? Ajde. Isključi peglu. Hvala si. Dođi! Alo, mala, ajde usta sad i ti, da tebi pokažem nešto, ajde. Ajde, ajde da svirje tu više svađu kući, ajde. Odmah. Drugi dan praćenja. Ej, Senice, mi smo. Narednog dana pogledajte šta se dešava u stanu. Izgleda da one zovu Sanju,
a i mi ćemo pozvati da joj saopštimo o čemu se radi ili rečeno o čemu ne znamo šta se dešava. Pa ona opet ne dolazi kući na nekom sastanku i mi ceo dan smo radile, peglale veš. Njega nema. Da. Pa da pitamo tebe, ali znaš ti o čemu se radi, mislim, je li nešto pričao? Da, ništa, znači ni u kupovinu nije išao, oni sve mi, znači njega nema. Nema sam u ne. Važi. Ajde, mi ćemo te zvati kad dođe, okej? Okay? Ajde, ljubimo te, ajde. Ajde, ćao. Ne znam. Kaže, nije se čula s njim, kaže, niti je zvala, niti se javila, ništa. I uzapravila ja, se, ugasim ja, peglu, neću ni da peglu. Pa znaš što kada mi je koliko mi će doći? Pa da, za džabe. Ne izlazi čak. Znači, on je već u izlazu. Ko zna kad će ne doći? Opet već se. Znam, znam. Znači, koji je običan. Dobroveče, Sanja. Ja se izvinjam, ovde Goran Stojićević, autor emisije Balkanske prevare. Da, da, da. Imamo snimke, Sanja. Imamo snimke, mi smo napravili, ali neke stvari nisu nam zaista jasne. Ne, ne. Ni detektivima, ni celoj ekipi. A čekajte, dobro, kako se zovu te dve devojke koje žive sa vama? Kako? Milica i... I Helena. Romane, zapiši broj, molim te. Da one pogledaju, jel? Ali vi ne možete nikako da dođete. Piši, 0664. Važi, Sanja, nema problema. Ništa, zvaćemo, važi. Prijetno. Ja ošto nju ne razumem. Niti sam je razumeo, niti kapiram ošto čemu se radi. Ona kao da krije. Ona je bila tako u stvari na briefingu. Da. Znaš, ošto ne razumem o čemu se radi. Ništa, ljudi. Ajmo ovako. Idemo da zovemo Milicu, odnosno Helenu i Milica da dođe. Da obema pokažemo šta smo snimili. Kako ste? Pa nismo baš nešto najbolje. Vi niste? Ne. Što ste promukla? Da. Kaže mi, Sanja vas je zvala, tako da ste vi mene kontaktirali. Da. Mislim da kažemo gledalcima o čemu se radi. Reci mi, gde je Sanja otišla? Sanja je otišla kod majke, pošto je majka bolesna. Zato što Sanja meni nije htjela da kaže koji je razlog. Rekla samo da ja vas zovem. Ja sam vas pozvao i moram da vam pokažem neke snimke. Pretpostavljate o čemu se radi? Pa, nadamo se da nije to što mislimo. Aha. Ti si trudna? Da, u petom mesecu sam. Sa kim si trudna? Sa... Ivicom? Da. Ti nisi još trudna? Ne, nisam. Aha, dobro, okej. Okay. Okej, okay. Znači tako. Jel možemo da pređemo na prvi snimak? Da. Kaži mi, koja je ova devojka u restoranu sa Ivicom? Ne znam. I mene pa njoj ne poznam ti? Nikad. Nikad niste videli? Ne. Dobro, pogledajte, večeraju. Vidite, vrlo su prisni. Zato vas pitam ko je. Zato što je Sanja bila na briefingu i rekla je da ste vi dobre dve drugarice. Mi nismo drugarice, mi smo obe žene od Ivice. Žena od Ivice? Da, da. Po dogovoru smo. Pa to smo mi primetili, ja i Roma smo primetili i
Irena, naša detektivka. Ovaj, tako da, videli smo da se nešto dešava, u svakom slučaju. A pogledajte kako, kako oni ove večere u restoranu. Ja ne znam, ovo je prevara, ovo čista prevara. Dobro. Vidi, Milica, ovo je kretenuš isto kao ti, pogledaj. A čekaj, šta se dešava u stvari, ja stvarno ne znam zaista o čemu se radi ovde. Pa ne znamo ni mi, znači mi ne znamo pa ste videli vi tu devojku ovde? Ja nikad, znači nikad. Ona sigurno, znači mi smo često zajedno, pogotovo od kako je ona trudna. Znači stalno smo skupa. Zajedno ste, da? Okej. Hoćete da odemo ovaj gore da pitate Ivicu i tu devojku, pošto su gore, šta rade? I ona je tu. Ona je tu isto. Strašno, ajmo. Zato sam hitno vas volio da dođete. Objasniću. Čekaj, ko su žene, Ivice? Kako dobro se žuma trudna ti sa njom i sa njom? Sanja nije tu, ne znam što se dešava. Objasniću. Šta ćeš da objasniš? Čekaj, ajde, da nema više vršnjine. Alo! Dosta mi svega. Sedaj ovdje. Sedaj! Isto. Brže. Ključi me. Slušaju. Pa šta si ti Sulejma veličanstveni? Objasniću. Ne, objasni nama. Pa ne objasni. Hoćemo objašnjenje. Objasnit ćemo. O čemu se radi? Ovako, o čemu se radi. Znači, kao što sam vas dvije sjedinio, ona mi se mnogo sviđala kad smo krenuli ljubav i vezu i to sve. S tobom sam završio, onda sam tebe upoznao. Samo sam završio? Samo zato što sam trudna? Šta je to? Tebi ću sad objasniti. A ne znaš ti, tek ćeš da vidiš šta je. Nismo te upoznali sa četvrtom. Koliko sa se dobro znate? Sa Sanjom, Sanjom koja je tražila sve ovo. Otkad si ti s njim zajedno? Vidiš ovo je dete. Dete od njega. Što mi nisi rekao? Što mi nisi rekao? Nisam stigao. Koliko dugo si s njim zajedno? Pa nije imao vremena, znaš čovek. Imao vremena. Koliko ti žene ovde imaš? Imam dve. Treća mi je otišla sa detetom kod majke. I ovo ti četvrta, jel da? Da. Ali da, nije bilo dosta. Ne, tri i ona. Ne. Objasniću. Ivice, što ti misliš da će nam stanu sve te stvari? Uzit ćemo veći stan. Dete na putu. Dete na putu, Ivice. Nemamo financijalno, nismo spremni za tako nešto. Niko nas ne radi. Uzit ću kredit. Pozajmiću se. Ja. Pozajmiću se. To što nam je ovih godina priča. Pa čekaj, hoćeš ti prihvatiti i ti isto mora stvarno da pozovem Sanju. Da pozovite Sanju, popitajte hoće li da prihvati Sanja. Da prihvatimo. Šta da prihvatimo? Pa da živite sve tri Sanja, četvrta sa detetom. I dete, i ne. Pa imaće još jedno dete, ali tako? Sanja ima dete, ona će da ima dete, Milica, ti Helena, ne znam da ti kažem da li si ti trudna. Moj te savjet da proveriš. Kako si zamišljao sve ovo? Nisi pitao ni mene, ni Helenu, ni Sanju. Ja sam glava porodice i ja se pitam. A ko smo mi? Koju ulogu mi igramo, šta je to? Vi ste moja žena. Vi ste moja žena, ima da ćutite. Jel vam jasno? Ko da ti ćuti? Ceo život da ćutim. Obe i Sanja. Te ćeš da vidiš kad Sanja dođe. Ja ovo ne želim uopšte. I bolje ti je. Pa da li ti želeli ili ne, to je to. Tražili ste, gledajte. Što mi nisi rekao? Pa nisam stigao. Alo, šta je ovo? Naš četvor i dete u ovom stanu. Ti nisi normalan. Pa raspodelit ćemo. Čubre! Pa raspodelit ćemo. Šta da raspodelim, jesi ti normalan? Pa uzet ću, pozajmit ću stan od moje sestre na mesec dana i dok se ne snađemo za već. Rekao si mi da nemaš nikog. Šta je ovo sad? Ne razumem. Pa rekao sam ti zato što si mi se mnogo dopala i onda morao sam polako, nisam mogao, ama... Dopala ti se, jel? Dopala ti se. Čekaj, Kjelera, jel vi to odobravate i ti i Milica? Ne.
Ne, tek Sanja kad dođe. Dobro, a onda ćemo da pričamo. Dobro, svi. Ali vas dve ste prihvatili Sanja, je li tako? Da. Jedva su je prihvatili, jedva su je prihvatili uz pomoć batina. Koga ćeš ti da biješ? Naš ćeš da biješ? Probala si, jedna Helena. Ivice, ja ne znam što da ti kažem uopšte. Šta ćeš ti da odlučiš da radiš, ne znam. Ajde, to je moj problem, smirit ću ih sve. Dobro, okej. Šta ćeš ti, smiriti me! Ali ona već, kako se ona zove, bar da znam? Ne treba ne više. Karolina. Tako si samo pamtio svoje ime. Pa Karolina neće da prihvati da bude četvrta. Hoće. Neće. Hoće. Karolina, ćeš ti prihvatiti? Neće. Ovo nisam ni znala. Stoko jedna. Objasnit ću ti kasnije. Ništa, da. Nema šta ti njega biš voliš. Nikad više da se javi, da me zoveš, da boravi sve. Okej. Okay. Ivice, meni stvarno nije jasno, si ti mormonski ispovesti? Ne. Mislim, ako jesi tvoj problem... Ne, ja sam Srbin, nisam. Okej, okay, pravoslavac, okej. Okay. Pravoslavac. Dobro, mislim, ali ne razumem stvarno ovo, da su obe koje obe? Prihvatili su njih dve, pa je prihvatila Sanja. Pa što se dešava, ti si... I to mu malo bilo. Pa znam, vidiš da je malo, da, ali to ne traži četvrtu. Da. Sve? Meni je majka uvek govorila, kupila me sa 10 prsti, kapiraš, i onda... I onda ti moraš 10 njih da imaš. Aha. Ja sam mnogo zanimljive prirode. Ali čekaj, šta ti je nedostajalo kod njih tri? Ne razumem. Kod Milice, kod Helene i kod Sanje. Šta ti je nedostajalo pa si potražio i kako se ova zove, Karolina? Avantura. Avantura. Oni se previše uživele kao domaćice, znači peglaju, čiste... Pa čekaj, ali ona je ostala trudna, što se previše uživela? Ti si se previše uživeo, pa si ovaj... Čuj odgovor, čuj ovo. Pa da. To mu malo sve. Sve što kuvam, perem, čistimo. Da. To ti rane sve što je on želeo. Ne samo ovako, i u krevetu i svuda. Sve, da. Ništa. Pa što ćeš sad radiš? Nema fizičkih. Okej. Okay. Ako, objasnit ću za Karolinu. Nema više šta da objašnjava. Ona mene ne zanima. Ne zanima. Znači, čisto ovam... Šta si onda radi ovde sa njom? Vodio si na večeru, videli smo sve. Stvarno? Ivice, vidio su snimke ovde, imamo snimke. Možeš da pogledaš. Znači, to je sve. Sanja tražila da snimamo, ali pozvali smo njih, pošto je Sanjina majka je bolesna. Da, ali moja žena je trudna, znači ne bih... Ali ti si već to... Čekaj, razumem ja tebe, ali što nisi vodio računa pre toga? To meni nije jasno. Izvini me. Ovo ti je zadnje. Znači, nema više oprašta. Znači, i sa Sanjom i da sedem i da popričamo, ovo više ovako ne ide. Sanju vi zovite. Maši, ja ću da objasnim Sanju. Sanju vi zovite, stvarno... Ja ću Sanji sve da objasnim. Samo je falila još Sanja. Sa detetom i da bude haos. I ovako je bio haos. Da. Još Sanja je drugačija od nas. A dok mi smo to nju prihvatili. Mnogo tražiš. A još više dajem. Meni je stvarno, ne znam, krivo što je to Sanja uradila meni. Ali... Sanja je nas angažovala i zvala nas je da provari o čemu se radi. Nije nam rekla zaista da živi ona i da živi sa još dve. Meni je stvarno žao, ali objasnim. Da ti živiš u stvari. Ja ću objasniti Sanji i reći to najbiljniji put. A šta misliš ovaj da tašte vide to? Ma... I njena majka, njena i Sanjina, ma, reći kad budu videli ovo to sve. To moje tašte sve znaju i jednostavno boli mi znači... To mene zanima, šta će ona da misle. Jer ja ne živim u njih. Šta one podržavaju to sve? Pa da. Podržavaju? Da. Niko od nas niko nije, nije, znači nikda. Mene vaše majke... Jel vi mene lažete da podržavaju vaše ovaj... Ne, znači to je bio strašno. Znači to... Ne može da se objasni, da. Majka već 2 godine zbog ovo. Pa zašto lažeš, Ivice, onda? To se vas ne tiče da li ja lažem ili ne lažem. Napravili ste mi sad veliki problem, znači molim vas da izađete napolje, jer sam Karolinu stvarno jedno 10 dana bario, tako da... O čemu ti pričaš? Opet iz početka? Ej, Ivice, doviđenja, prijatno... Šta moraš iz početka,
Moram, znači, moram. Opet. Moram. Znači, izlazite napolje, hoću da smirimo moje žene, one su samo žene. Znači, svaka žena, dve žene, pijac, tri žene vaše. Molim vas. Dobro, aj. Napolje, ja ću sve da smirim i da sredim situaciju. Važi, Ivice, prijatno. Prijatno. Ćao. Ćao, ćao. Pazi, sedo. Sedam. Gasi kamere. Znači, moram da se prekrstim, stvarno, mislim. Znači, jedna trudna, druga živi. Razumeš? Znači, ako nije htjela jedno i drugo, znači bi krenuli, a sa njim, znači... Da, ali dobro, ali ovo spada u neku vrstu bigamije. Tri gamije ili četvoro gamije. Ajde. Ne mogu da verujem. Ali stvarno, meni je ovo... A zamislim, jedna druga... Pa dobro, ali znaš šta, ne znam. Drugi ime, dete. Da, nije sa njima. Da, ali pazi, ona je trudna. Da, naravno. Znaš, što će ne radi čovjek nam pojede. Pa ne probiš u pojede. Nakon ove priče, detektiv Roman Podguši i ja smo ostali bez teksta. Ipak je previše imati dve žene, a kamoli tri. Šta ti misliš, Romane? Dovoljno mi je jedna. Tebi je jedna dovoljna, okej. Ne znam šta Sanja da radi, ali ja bi savjetovao kako detektiv da izađe iz ove priče. Ivica L. nek se slobodno preseli u Utu, u mormonsku državu. I pazite šta radite, jer nikto nije zastrahovan.